šta ti misliš, šta će biti između tebe i Voždovačkog klana? Nabiću ga na kurac, zaklaću ga, sve ću da ih pobijem. I Gorana, i Žuću, i Simendu, i Kontu, i Kačavendu, sve sam one narkomane naveo. I oni kad je rekao, ja to ne smem da izjavim. E, onda je napiši, onaj ko kome čita Čitulju, on je pobedio. A kaže, šta to znači? Pa vidimo se u Čitulji. E, tako je nastalo. Ako nije, Vojislav Turkeđić dođe. Nabio sam im na kurac. Jer ja sam tada imao 300.000 maraka, svoj stan i ceo sprat, 20 kamera, blindu od 150.000 maraka. A gospodin Arkan se borio da nabavi opremu za svoju vojsku i ja mu pomagao sa mojim drugom legijom. E, to je istina. A ko dođe sad oni hejteri, nek mi popuši kurac.